drugom je javljanje, ekipa Pirota nije imala protivnika, ide dalje, ima još jedan meč, četiri kluba. Pitao sam Raška da za ovo iznenađenje UB je izgubio od Azerbejdžana, inače UB slovi za jednog od najozbiljnijih kandidata za prvo mesto, fali im jedan igrač, pa vidjet ćemo šta i kako dalje. Naši idu na pauzu. Dule Filipović je došao s kompletnom porodicom, pa ćete vidjeti i njih.